Dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Budi deo zvezde. Sa mnom je danas neko koga vrlo dobro znate, oni koji su odrastali i 90-ih odrastali su uz njegove hitove, a sada je nekako on postao poznat za svim generacijama zato što je odnedavno svuda na malim i velikim ekranima kao Jay, a već znate dobro o kome se radi. Hvala, zdravo, dobrodošao. Zdravo, bolje te našao. Hvala ti što si došao kod nas, to jest kod tebe kući na naš stadion. I... Pa hvala i tebi što si me pozvala, evo prvo pa muško, bio sam svedok kad se pravila naša televizija, gde sam zaista imao veliko zadovoljstvo da kao zaista veliki fudbalski klub ispratimo to što i razni klubovi u Evropi imaju svoje televizije, tako da sam zaista bio srećan kad se ovo pravilo i imao sam, dosta puta sam gledao i emisije, evo me sada u studiju i osjećam se kao malo dete. Na prvi put si kod nas u studiju, obradovao si se kad si došao. Kaži mi, uvek je moje prvo pitanje, kako je krenula tvoja ljubav prema zvezdi? Obzirom da si veliki zvezdaš. Da, ljubav prema zvezdi, mislim ljubav koja ide s kolena na koleno. Ja sam prvo dete svojih roditelja i pamtim ta vremena kada su se fudbalske utakmice slušale još na radio aparatima, tako da za razliku od dva moja mlađa brata, sećam se dede koji u parku onako sluša onaj prenos velike lige. Tada su u Zvezdi igrali i Boško i Milko Đurovski. Ja sam bio jako mali i jednog lepog dana moj tata me je doveo, mislim da sam imao oko 5-6 godina, doveo me ovde na zapad i ja sam se momentalno zaljubio u Zvezdu i u Sever, tako da sam i kasnije u tineđerskom periodu tako privlačio me taj Sever, tako da sam odrastao na Severu pa sam bio i prisutan 89. kad su se ujedinjavale grupe i kada smo zapravo napravili Delije. Ti si prošao kroz sve faze navijanja. A kad sam te upoznala ovde, rekao si ja sam se rodio tu na Severu. Pa zato kažem, da, rodio sam se, bukvalno sam se rodio. Još u osnovnoj školi sam kao dete dolazio sa fudbalskom loptom na Marakanu, pa se onda izubijam tamo na šljaci. Pa dođem i na teren dok me neki redar ne izbaci. Ljubav prema zvezdi je nešto što ne može rečima da se opiše, nešto što spaja porodicu i familiju i generacije, nešto što okuplja. Imam dva mlađa brata, uvek nas zvezda okupi, tako da je to zaista jedan divan onako moment. Dakle, dolazio si ti sa svojim roditeljima, sada sa svojim decom i sa braćom nekako porodično, uvek pratiš utakmice. A kaži mi, kako je nekako, ti si trenirao fudbal, je li tako? Pre nego što je ta plesna karijera krenula, kako se to ispreplitalo? Jesam, pa bio sam brz, ali nisam baš imao nešto mnogo talenta, šta znam. Igrao sam levo krilo u Beogradskom za našu Železničar, ali nisam se dugo zadržao fudbalu, zato što sam kao tinejdžer već krenuo da se bavim plesom i hip-hopom, već sam sa 17 godina imao nastupe i... To je, pa to je. Tako da ispostavilo se da je tu neka moja sudbina, ali u mom biću je uvek onako ostao taj neki mali žal za time. Zaista me je fudbal privlačio i dan danas ga volim i igram ga naravno rekreativno kad god mogu. A ovde sam na našem stadionu zaista gledao divne fudbalske veličine, za razliku od moje braće koji su mlađi od mene, pa nisu recimo ovde gledali jednog Pixija ili Deju Savićevića, celu tu šampionsku generaciju, pa i neke generacije pre njih sam naravno stigao da gledam. Pamtiš svoju prvu utakmicu, ili pamtiš neki poseban moment sa Marakane ili neku tu utakmicu koja ti je baš ostala u pamćenju sad kad već pričamo? Pa da, pa mislim sve te utakmice iz tog šampionskog pohoda na Marakani su bile zaista neverovatne. Svakako ta protiv Bajerna 2-2 je nešto, mislim, što svaki zvezdaš u srcu nosi kao spomenik, ukolno tu utakmicu kada
kada su i kod našeg predsjednika Dragana Džajića emocije bile u piku, tako da je ono zaista neki divni momenti koje svako ko je ono pravi zvezdaš i ko zvezdu voli nosi u sebi kao jednu divnu uspomenu. Pitala sam te za momenac sa Marakane namjerno, zato što smo malo pre pričali o tom što si ti rekao o stvarenju sna, kada je nekako tvoja ta muzička i karijera plesna nekako i ovdje doživela. Pa da, ne možeš pobeći od toga što voliš, nekako te život uvijek vrati na to. Ja sam i 90. kada sam bio tinejdžer i kantautor grupe Beat Street, kada smo imali zaista puno posla i puno putovali, uvek sam gledao da dođem na Marakanu, da pogledam neku utakmicu. I tada se u polu vremenima onako puštala opsesija i neke moje pesme, što je meni bilo baš onako zadovoljstvo. Da, a eto, imao sam priliku i da 2015. Sa mojim kolegama iz 90-ih ovdje odradimo jedan koncert na severu za kuhinje na Kosovu. To je bilo, ja mislim, u organizaciji Delija. Tako da sam se tada zezao, ostvario mi se sam da pevam na mojoj Marakani. I da zaigraš. Zaista je bilo super, mislim, pevati pred severom na kome sam odrastao. To ti je dakle ostao neki onako najlepši uspomena sa Marakane kad nisu utakmice u pitanju. Pa jeste, pa da. Naravno, kako da ne bio si tu. I slikao sam se tu sa Ibanjezom i sa tom garniturom fudbalera koje smo imali. Baš je bilo, da, baš bilo je super, bio je tu mi Maja Grujić i tako. Žao mi što nam tako nekako sata ono, ali jednostavno tako je tržište, taka je situacija. Žao mi je što nam pobegnu ta deca. Mislim, ne pobegnu, nego taka je fudbalska situacija. Mnogo, mnogo rano odlaze. Sećam se svojih tineđerskih suza kada je Dragan Stojković odlazio iz Zvezde, a opet on je već bio ono zreo, mislim, fudbaler koji ono, ne znam ko je bilo, da li 26 ili koja je bila granica. Ja mislim 27 da je bila granica. Baš je bila ono granica i onda smo mogli da zaista da se vežemo za neke naše dobre fudbalere i tako da imamo te zvezdine zvezde. To ti nedostaje. Šta bi uporedio sada? Svestan sam ja da je fudbal biznis i da jednostavno to tako ide, ali mi bude na neki način žao tih naših bisera koji zaista nekada imam utisak da bi možda u Zvezdi dobili nekog novog pižona ili nekog novog, ne znam, a da recimo kada odu u inostranstvo da se ne snađu baš svi onako kako bi možda trebali. A tu misliš da je najveća razlika pošto je to prošlo si sve faze navijanja na Marakani? Pa da. Sad, a što se tiče navijanja samog, kako je pa to? Pa navijanje, ja imam, ne znam, ja kad, evo, i pre par dana sam bio na derbiju, kad god onako pogledam sever i kad čujem pesmu sa severa, ja se zaista osjećam kao da imam tih 6 godina, kao kad sam prvi put. Dakle, tu se ništa nije promenilo. Koja ti je omiljena navijačka pesma? To je to. Pa ima ih više. Ja volim tu U ime svih nas što u crveno-belom za zakletvu zvezdi. Ja speo sam stih. Volim te neke navijačke gde se zaista stavlja akcenat na zvezdu kao zvezdu. Imamo puno razno raznih navijačkih pesmica. Da, i remiksa i svega. Da, ali te pesme, mislim, i ja kao kompozitor, jer je mainstream mog zanimanja komponovanje, zaista, eto, imam i želju da iskomponujem nešto što ima veze sa zvezdom. To sam sad trebala da te pitam, da. Tako sigurno ćemo imati pesmu za zvezdu koju ću komponovati. A eto, imamo razno razne pesme. Jedva čekam da čujem kako će to da izgleda. I volim te iz 90-ih, te pesme koje su nastajale na severu, navijačke iz 90-ih, ima ih baš puno. Da. Ja juče kada sam objavila na Instagramu da dolaziš u emisiju, krenula su nenormalnom brzinom pitanja, ali nekako najviše je bilo tih pitanja vezano za te pesme 90-ih koja je tebi omiljena od vaših pesama, koja je bila najveći hit, šta ste najviše voljeli da izvodite. Da, pa dobro, 90-ih je svakako opsesija, lična karta grupe Beat Street. Imali smo mi zaista dosta hitova sada.
Ja sam već sad čovjek u godinama, zezam se. Imali smo taj duet sa Draganom Mirković samo jedan sat, pa ne znam, celu noć, gde si ti? Da, gde si ti, to je baš. Ceo grad mi juri za petama, pa duri. Da. Ceo grad mi juri. Pa da, 90. To je, ja se toga baš sećam, mislim, ono, to se i sad pušta, gde si ti, se i sad pušta i Obsesija isto. Pa jeste, ta muzika traje, mislim, to je, on, svakako, sam srećan zbog toga, zato što mi tada kada smo bili klinci, kada sam to pisao i komponovao i izvodio, tada je bilo kao u fazonu, kao, ne znam, od ovih starijih je bilo kao, ma to je kao nešto, kao bez veze. Kao, znači, to su mislili da je prolazno da, kao već sad ali, hitovi, ali su. Eto, 30 godina kasnije imamo te večeri 90-ih i ta muzika se pušta, ima da. Ne samo te generacije koje su slušale tada, nego i čitave nove generacije danas, da li zbog svojih roditelja ili im pa se ne, jednostavno ne znam, sviđa. Pa ne, zašto, ali jednostavno svi znaju. Lepo je što je to ostalo, što na neki način traje. Da. Sada dolazimo do ovog glavne teme, a to je Jay. Da. Kako si uopšte došao do toga, do uloge? Jel si imao ti casting ili su tebe? Ja sećam da sam se oduševila kad su mi rekli da ćeš ti igrati Jay. Pa ja sam imao casting, ali nisam ni znao da je to casting, zato što ja sam, šalim se, iz nehata ušao u glumu. Zapravo, muzičar sam, pevar sam ceo život i ima genetske sličnosti između mene i Jay-a. Igrom slučaja čovjeka sam 30 godina i poznavao. Naravno, to ljudi nisu ni znali kad su me zvali. Oni su me pozvali samo zato što su zaista imali problem višemesečnog traženja odgovarajućeg glumca za tu ulogu. I onda je do Bobana Dedejića, casting menadžera, nekako došla moja fotografija gde me on pozvao i kao, pa znaš kao radimo ovo, kao bi ti došao, kao... Ja kažem, pa došao bi, ajde. I znao sam, bez obzira što nisam školovani glumac, da posjedujem taj neki talenat ili ne znam, osjećaj da to mogu da donesem. To je ono da. Što je imao i onda. Što se ispostavilo tačnim i imao sam taj prvi casting. Ne znajući da je to casting. Spremio sam jednu scenu koju su mi poslali i odmah su videli da je to da imaju to što su toliko tražili i srećan sam što je zaista dosta ljudi i običnih ljudi i nekih iz filmskog sveta što su me pohvalili za to, zaista je ja sam uložio svako puno energije u to. Ali ne znaš ti na kraju kako će narod odreagovati, kako će publika, a zaista su dobre reakcije na tu ulogu koju sam odigrao. Zadovoljan si reakcijama. Pa jes. Šta misliš da najviše izdvaja film, pošto se onako baš dosta izdvojio od svih ovih koji su izašli u posljednje vreme? Ja volim film Nedelja zato što, prvenstveno zato što je to jedan urbani beogradski film, poput i samog Jay-a Ramadanovskog, koji donosi jednu priču tog vremena iz kraja 70-ih i početka 80-ih, kada je i sam Beograd bio drugačiji nego što je danas. Volim film Nedelja zato što je reditelj Nemanja Ćeranić i svojim karakterom doneo nekako taj film onako iskreno, sa nekom prljavom fotografijom. Nije želeo da previše ulepšava stvari koje bi možda rezultirale nekim možda ulagivanjem publici, pa bi možda to neke stvari bile tu upeglanije onako kao marketinški za publiku, nego je baš je onako išao ljudski onako i ta Sirovo. Priča sama drama, jer je zapravo to Jay-ovo odrastanje i jeste drama i ti uslovi u kojima je on kao tinejdžer i kao dete odrastao. To sve što smo doneli na filmsko platno, mislim da sve ukupno onako ima jedan jak karakter i potpuno drugačiji od recimo filma Toma, da, koji ja volim. Ja volim Bijelin film o Tomi. Gledao sam ga tri puta u bioskopu za 10 dana kad je izašao. Naravno, ja sam čovjek muzike i jedva sam čekao da izađe to. Ali mi se sviđa što je ovo totalno drugačiji film, bez obzira što sam svestan da je publika možda očekivala mnogo više Jay-ovih pesama u filmu ili nešto slično onako filmu Toma Zdravković. Mislim da film Nedelja ima svoj karakter.
A koja je ti omiljena dževa pesma sad kad smo već kod tih pesama? Pa mnogo dževih balada volim, zaista. Onako, svakako da je Nedelja pesma koja je onako možda džev najveći hit, što ljudi najviše znaju, ali ja lično volim i te neke pesme koje nisu možda toliko velike hitove i koje je Marina pisala, poput Ljubav je lasta ili Još me bude misli lude. Naravno, volim sve ove i popularnije njegove balade, poput Sunce ljubavi, Znajmiću sobu s pogledom Nate i Dunav laže. Da, Dunav. Mislim, sad ono, ako počnem sa ženim pesmama, treće nam 2 sata da traje emisija, samo da nabrojimo sve njegove hitove. Da. A vas dvojice, da li ste se družili ili u kakvom ste odnosu bili? Pa družili smo se, nismo bili kućni prijatelji, ali smo se često viđali zato što smo u istom poslu. Mi smo se sretali i u studiju gde on radi neki svoj album, ja sa grupom radim neki svoj album, pa smo se sretali na televizijama, na gostovanjima, na ovogodišnji program i razne proslave, razno razni zajednički koncerti, tako da smo se i u kafanama, mislim, čovjek je držao svoju kafanu koja je isto bila jako popularna u gradu, gdje su pevali razno razni pevači, između ostalom i ja sam pevao u toj kafani. Tako da poznavali smo se 30 godina i zaista sam imao onako široku lepezu pogleda na njegov život. Jer mi kad smo se upoznali 1991. on je zaista bio onako u zenitu te neke popularnosti sa ta dva koncerta 1991. i 1992. gde sam i sam učestvovao. To je zapravo moj prvi nastup 1992. godine na sajmu pred 30.000 ljudi. To je prvi nastup gde sam se ja pojavio i mi smo otvarali taj koncert sa njim kao plesači. I ne samo taj koncert, nego i te godine smo bili na turneji s njim i u Nišu i u Novom Sadu i radili neke zajedničke projekte. Tako da na neki način i ušao sam sa njim u svet show biznisa. Dosta ti je to pomoglo u stvaranju lika, je li tako? Da. Pa jeste, naravno, da. Ali sam ga i poznavao 2015. 16. 17. sam ga viđao kada je već to bio jedan drugi Jay koji je dosta toga opet nakon te slave i nakon tog nekog hajpa i ne znam, popularnosti gostovanja, opet je dočekao u svom životu, pored nekih radosti, rađanja dece i porodice i svega toga, dočekao je opet i neke teške momente u svom životu. Tako da imao sam zaista prilike da ga upoznam. Da, imao si širu sliku i mogao si nekako da baš da ubaciš prave stvari u lik. A 91. ste se upoznali. I on je volao Zvezdu. Pa to, kažem, kako se kod nas sve vraća nekako na 91. Vrni okreni u studiju. Pa 91. je jaka godina, mislim, za sve nas. Eto, i za Džeja sa njegovim tim prvim solističkim koncertom na Tašmajdanu. I za mene sa uopšte mojim pojavljivanjem kod Marine Tucaković, koja me je spojila sa njim, i naravno za našu Zvezdu. Mislim, kada smo dobili to što... Sa kim si gledao tu utakmicu? Gledao sam sa tatom. Tata je veliki navijač Zvezde i tata je naravno inicijator te velike ljubavi prema Zvezdi. Zato sam rekao s kolena na koleno. Da. Drago mi je što mi je tata živ, što i dan danas gledamo Zvezdu i dan danas gledamo neke utakmice i što nas eto vezuju i te uspomene za najveće uspehe zapravo našeg kluba. Ja to zaista s ponosom kažem zato što danas u ovo vreme kada je fudbal izuzetno onako izuzetno biznis, mnogo više nego što je bio sam fudbal pre 30 godina, shvatamo koliko je teško biti prvak Evrope. Imamo velike evropske prestonice koje nemaju evropskog prvaka, a mi ga imamo i zaista to sa ponosom mogu da kažem kao navijač Crvene Zvezde. Da li na nastupima pevaš dževe pesme? Pa sada pevam, ovim. da, pevam. A ovu novu pesmu što je postala hit preko noći, ono nevjerovatno nešto stvarno. Pa jeste, da, ja sam to otpevao na filmu u malo drugačijoj verziji nego ali što je. Ali je ta verzija toliko dobra, nevjerovatna je stvarno svaka čast. Jeste, sa tom mojom emocijom i sa dnevom bojom glasa koju smo dobili putem veštačke inteligencije i njegova boja. A to moje pevanje, nekako je zaista publika osjetila taj zapravo tekst koji je Marina napisala. Marina je napisala muški tekst, onako baš pravi muški tekst. I ponosan sam i na taj svoj neki
mini muzički udeo u filmu, jer naravno akcenat je, pošto je ovo nije musical, nego je ovo jedna životna drama, akcenat je na toj mojoj glumačkoj ulozi, ali pored toga ja sam eto pevao i u toj sceni, pevao sam i u onim scenama u kafani gde imamo Džeja koji još nije snimio svoju prvu pesmu. Tu smo koristili tu veštačku inteligenciju da moj glas dobije Džeju boju. Ali ne znaju ljudi, nekako je to pošto kažem, film nije musical, pa nije na prvu loptu muzika toliko bitna koliko životna priča Džeja, pa onda ljudi nisu propratili, zapravo nije toliko stavljen akcenat na to da sam ja izvodio te numere koje nisu Džejeve. Mi u filmu imamo Nedelju, imamo, ne znam, 1-2, imamo Teško je živeti sa originalnim Džejevim vokalom, a u ovim ostalim pesmama želi smo isto da imamo Džeju boju, a današnja tehnologija nam omogućava da Husa otpeva, a dobijamo Džeju boju glas. Super. Dakle, pevaš sve to na nastupima? Pa pevam, da. Jako, ono što je interesantno, recimo, bio sam gost u Novom Sadu na koncertu Aleksandre Prijović, koja je, mislim, ono, čuda pravi kada je muzika u pitanju. I bilo je jako slatko zato što je ona je izvela verziju koju peva Ceca. Aha. I odmah zatim sam ja izveo svoju izvedbu iz filma, iste pesme. I bilo je jako interesantno što je publika u glas pevala jednu i drugu, pa onda ja se šalim danas, mislim, jako sam srećan što sam jednog dana u svom životu došao u kuću Marine Tucaković, koja me je upoznala sa Džejom, pa onda danas, i kada nje nema, ja sam onako našalima, zapravo je zbilja, ono da Marina Tucaković od jedne pesme napravi dva hita. Da. Evo, to smo sada videli. Da, bukvalno, da, ta pesma ne bi bila to. Da, sad imamo muške pevače, oni u kafani pevaju mušku verziju, a ženski pevači pevaju ovu verziju koju je Ceca otpevala, tako da, mislim, Marina jako velika. Da, to se baš osjeća kroz tako. To sam pričala i sa Zlatanom, on je bio ovde gost, isto on je igrao u Džeju njenog muža, ali tako? Da. To pisao, tako da je on baš to rekao kao najveći utisak, kako ona nevjerovatno piše tekstove i kako se to osjetilo baš. Pa jeste, da. Jer je ona ovo pisala, a nije se objavila pesma i onda sad kad je izašla, nekako svi smo kao pogledali kao čovječ, ovo izgleda kao da je Marina napisala, a vidi, jeste, stvarno. Pa da, evo, mislim, i par godina kako nas je napustila, vidimo koliko je, mislim, to ono neverovatan jedan ono talenat kada je pisanje tekstova na muziku u pitanju, zaista ne znam da li ćemo imati ikada nešto slično poput Marine Tucaković. Pa dobro, nije. Mislim, to govorim iz ovog mog muzičkog ugla, jer ja sam ceo život u muzici i sam sam tekstopisac i kompozitor i svako ko se bavi muzikom na ovim našim prostorima osjeća taj nedostatak sa time što nas je Marina napustila. Pa dobro, tako su i rekli da neće biti drugi Džej, pa eto. Da. Pa neće, mislim, ne može biti drugog Džeja, ne može biti druge Marine. Mislim, divno je što imamo zaista kvalitetne i divne ljude i u muzici i u sportu. Mislim, ja mislim da na svetskom nivou pitanje je da li ćemo ikada imati jednog Novaka Đokovića, evo, to mogu da kažem već danas. A kamoli u našim ovim okvirima Srbije. Kaži mi, koji su ti planovi za budućnost? Sada rekao si za pesmu neku, kao neka zvezdina pesma, nešto to će uskoro da bude ili je kao generalno u planu? Pa to se ja šalim, mislim, radit ćemo svakako moja. Da, ja svakako imam želju da dam svoj neki, poput i Bajage koji je dao, mislim, imam želju da kao kompozitor dam neki svoj doprinos našem klubu koji nikada tu ljubav prema zvezdi nisam krio još 90-ih kao tineđer u svojim gostovanjima. Ja sam se šalio pošto mi tada kao klinci i onda gde god odemo neku televiziju ili radio stanicu, znaš, oni nas pitaju kao, a dobro, kao, je li ima kao neka riba, ono, koga si zaljubljen, ja kažem, pa evo, otkriću vam moja najveća ljubav mog života je Crvena zvezda. Znaš, tako sam se zezao, mislim, opet ima tu puno istine.
Tako da, voleo bih svakako da dam neki svoj mini doprinos ovaj, kada je Crvena zvezda u pitanju. Znači, šta su planovi za sada, nastupi? Pa planovi su, pazi, ja ovaj, ne znam sada što se tiče te neke filmske glumačke karijere. Ja se zezam da sam ovaj, glumac iz Nehata ovde. Ovaj, ali ušao muzika, si na velika vrata, sad ćemo da vidimo. Muzika je svakako moj život, tako da ja i dok sam snimao film, ja sam komponovao neke pesme. Studio je zapravo neko okruženje koje je meni prirodno, to gde nastaju pesme. I od kad se završio film, imam i dosta gostovanja, pevam i družim se s ljudima i osjećam se jako lepo, kao da sam se vratio malo ono nekoliko godina unazad. Imam i dobru energiju za druženje sa ljudima, a pevam naravno i džej, a pevam i pesme iz 90-ih. Zaista sam neko ko jako voli muziku i puno različitih stvari pevam ovaj, na svojim nastupima. A mislim da bi bio red i da snimim neku novu pesmu svoju. Ovaj, Sobi, da. Mislim da, krajnje vreme je došlo. Da, radim na tome. Ovaj, ja sam takav da kada se nečega uhvatim, onda se držim toga. Ovaj, nemam pojma, nisam ono, ne mogu da radim 1000 stvari u isto vreme. Tako da sam zaista bio okupiran na ovim filmom godinu dana. Međutim, sada i kada je prošla premijera, kada je prošlo sve, sada zaista par meseci već radim na tome, tako da nadam se da će ubrzo nešto izaći. To je to. A za kraj, što bi rekla tvoje pesme, ili imaš neku poruku za naše navijače, gledaoce Zvezda TV-a? Imam. Volite se jer ljubav je najvažnija i gajite ljubav prema Crvenoj zvezdi. Možemo da čujemo moju omiljenu pesmu, sada ovu što je iz filma Za kraj. Može? Može, ali sa Husinom bojom. Da, sa Husinom, da, bez veštačke inteligencije. Da, nisam spremio. Okay. Ja imao bih šta da ti kažem za kraj, al plašim se da imam loš predosećaj, da i najlepše reči ove noći bi pale u ludo, da te njima zadržim krajnje je krajnje suludo. Sad da ti pokažem ljubav, ti bi se na glas smejala, mislila da sam pijan, mislila da si sanjala. Sada ti pokažem ljubav, to više ne bih bio ja, a ni ti me takvog nikada ne bi više volela, a ni ti me takvog nikada ne bi više volela. Wow, bravo. Da. Bravo, svaka čast. Eto, ipak sam videla sada tu sponu između tebe i Džeja sada uživo. To je to, to je ta emocija koja ipak ne može se odglumi. Zato tako je, pa i srca tebe. To ide, da. To je to, ne može kompjuter da peva. Tako je. Džabe veštačka inteligencija, džabe sve to, dragi gledalci, čuli ste što se kaže ovo za kraj. Još jednom hvala ti puno što hvala si... Hvala i tebi što si me zvala i što si ti ulepšala moj današnji dan. Hvala ti, vidimo se na sledećoj utakmici. Naravno. Dragi gledalci, a mi se vidimo u sledećem izdanju emisije Budi deo zvezde. Do tad, naravno, vi ostanite u Zvezda TV.